Ima ljudi, ja sam Lara i dobrodošli u moj novi video. Tema današnjeg videa, kao što verovatno već vidite u naslovu, je poznate osobe na koje ja ličim, to jest podsjećam, to jest šta god. Ja iskreno mislim da ne ličim ni na jednu od ovih osoba ovde, ali znam da mi je dosta vas govorilo da zapravo ličim na te osobe. Tako da eto, odlučila sam da snimim video o tome, jer ono baš ima dosta poznatih osoba za koje ste mi govorili kao jao, ti ličiš na nju, ti ličiš na nju. Tako da sam odlučila da napravim video o tome, jer zašto da ne? Quality content. Prva osoba na koju ste mi govorili da ličim je Ana Nedeljković, to je Stan LaRaš, verovatno je tako bolje znate. I stvarno sam dobila spam poruka u direktu u prošlih godinu dana. Jao, ti stvarno ličiš na Ana LaRaš, jao, mnogo ličiš na Anu, jao, ličiš na Baci kišu para. Tako da, valjda ličimo, ali ja ne mislim uopšte tako. Ja pretpostavljam da mi je dosta vas to govorilo zbog onih faca koje ona pravi, koje sam ja ranije pravila, više ih ne pravim kao. Ali ovako iskreno mislim da ne ličimo puno. Kosu uopšte nemamo sličnu, to već odmah mogu da kažem. Ona ima plavu kosu, ja imam crvenu. O tome nema šta da se priča. Ona ima plave oči, ja imam zelene. Mada oblik očiju mislim da imamo sličan. I nos imamo sličan, ali ostalo i ne baš. Druga osoba za koju ste mi u maju apsolutno svi govorili da ličim je Natalie Portman, ali ne ona kao ona, nego ona iz filma Leon the Professional. Ne mislim da nešto pretjerano ličimo, ali donekle da. Imamo sličan nos, slične obrve, slična usta i to je to. Kad ste me upoređivali sa njom nisam imala šiške, ali sada me više niko ne upoređuje s njom, a sada imam šiške. Mada ne znam, nisam gledala film, tako da ne mogu baš da procenim da li ona i ja ličimo. Ali budući da mi je baš dosta vas reklo da ličimo, onda ću pretpostaviti da ličimo. Nikada me ranije niste upoređivali sa njom, ali u prošlih 2 mjeseca sam dobila brda poruka o tome kao kako ličim na Bellu Thorne. Ne? Bukvalno ne ličim na nju uopšte. Ona je onako ginger, ima narandžastu kosu, ja imam crvenu. Ona ima loknastu kosu, ja nemam. Ona nema šiške, ja imam. Oči nam ne liče uopšte, nos nam ne liči, usne nam ne liče, obrve nam ne liče. Ne znam, ne znam. Ja sebi uopšte ne ličim na nju, a za vas stvarno ne znam. I četvrta, to jest posljednja osoba sa kojom ste me upoređivali je Bakina Petra, to jest Petra Perović. A za nju tek ne mislim da ličimo. Ono, imamo sličan oblik očiju i obe nosimo protezu, ali baš ništa drugo nemamo slično i stvarno ne znam šta vi vidite slično u nama dvema, ali dobro. Trenutno editujem video i kao da komentarišite dole na koju osobu po vašem mišljenju od ovih ovdje navedenih najviše ličim. I ako imate neku osobu koja nije navedena u ovom videu, komentarišite također da vama ličim na tu osobu. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Hajde da probamo da dođemo do 333 lajka, jer zašto da ne. I obavezno se subscribeujte na moj kanal i uključite ono zvonce koje stoji pored tog crvenog dugmeta da bi vam stizalo obaveštenja kad god izbacim novi video. A mi se vidimo ubrzo u nekom drugom videu.